I pozdrav, sve dobro došli u moj novi gameplay, ljudi, danas igramo GTA 5 online i nastavljamo ove misije, znači hvala vam puno što mi dajete veliku, veliku podršku na ovim misijama, tako da evo stavljam opet na ovo na hard, sve smo ovo kupili, tako da idemo, igramo nešto, upadamo u balase, znači upadamo u balase, da vidimo šta ćemo tu da radimo. Šta ste da kažem, da, zahvaljujem se svima koji su me zapratili na Google Plus, trenutno imamo 1100 i nešto, pa sad čekamo da YouTube nama, čekaj, gdje mi je moja koruma, gledaj mi poslali korumu, čak ovamo mi stavili korumu, pa jao, pobit ću sve, 1100 i nešto imamo pratilaca na Google Plus, hvala vam puno i senoci na tome, znači hvala vam puno. Sad čekamo od YouTube-a da nam da tu verifikaciju, znači bit će pored mog imena Insane, pa ono, znate ono štiklirano kao Nike, štiklirano kao verifikovan kanal, tako da sad čekam samo YouTube da to dozvoli i to je to, to jest da mi da taj tu verifikaciju. Znači hvala vam puno što ste mi pomogli u vezi toga, znači hvala puno od srca i senovci. Tako da uskoro ću praviti ovo druženje ponovo, pratite moju Facebook stranicu, znači lajkujte obavezno moju Facebook stranicu koja se nalazi dole u opisu klipa. I to je to, ono, idemo mi sada da vidimo ove balase da pobijemo, što vam opisalo, sad ćemo da vidimo šta treba da radimo, valjda treba da ih ubijemo, nećemo valjda sigurno da se ljubimo s njima. Tako da, ajde, upadam ovde. Gdje ste? Gdje ste? Stigla smrt po vas, alo. Ej, gdje ćeš ti? Ne možeš ti da ideš sa tim. Joj, bitches. Gledaj što ga je. O bre. Begaj bre. Oho. Čekaj. Pa stani, nismo se tako svi dogovorili. Ja, čekaj. Zašto me pucite kad znate da ću da budete mrtvi? Ne razumijem vas. Ajmo sad. Joj, ne. Moram da vozim ovo. Gdje je ovaj? Ovo mi se negdje ovdje šetka. Dolazi kamion. Dolazi. Ne. Pobih. To je to. Tebi je ovaj, ovaj se ne da ovdje vozik, a evo ga. Crkni, molim te. To je to. Jao. Ne. Jao. Sad moram da vozim ovaj. Jao, gdje je ovo da vozim? Jao, ostavlja moju kurumu. Ne. Ne. Dobro, aj crknite vi. Jao. Pa da li ću ovo ja preživim? Čekaj, preživjet ću, znam kako. To je to, preživjeli smo ovdje ovaj napad, valjda nas još neće pratiti. Se, ja ne mogu da brdem odavde. Ajde, gurni ga. Gurni to. I jao, evo su još. Ne, ovo će me ubio. Ubit će me. To je to, dobro je. Ajde ti, crkni molim te. Jo, ubili me ladno, ste vidjeli? Jo, nastanem. Da li je moguće? Da li je moguće ubili nas odmah? Znači sad moram da pređemo. Joj, ja bez korume ne ulazim ja ovamo. Ne, ja bez korume ne ulazim nikako. I onako nas ubili, ste vidjeli ono? Čoveč, ono teško da izbegneš bre. Pa odmah me vidjeli. Čekaj ovaj, gdje onaj što će da uđe u kamionče? Ne može da uđe nigdje. Dobre. Čekaj tebe. Pogledaj ovi žilevi ovdje. Stari, ne možeš ti ideš nigde. Pa što ne kažeš ti tu prijatelju, hoće te povezem. Pridruži mi se, molim te. Dođi. Evo su kola. To je to. Jaj, ne, dolaze još. A daj čoveče, ja mislim da ovo non stop dolazi. Joj, još dvoje kole. Ajde, dođi vamo. Gdje je ovaj? Pa nemoj da mi pežiš čoveče. Joj, pa da, ovo non stop dolaze. Izgleda ja moram da uzem oni kombi da bežim. Ali ne znam kako ću pobjegnem. Puniš tagih. Čoveče mili. Joj, neće, ajde nemoj više se pojavljujete, molim vas. Molim vas, nemojte više se pojavljujete. Joj. Ajde upadaj. Ajmo sad. Valjda sad neće da se pojavljuju. Mislim, nadam se. Ajmo sad. Beži odavde. Joj. Moram promijenim ovu pušku. Čekaj, stavim onu moju. Onu moju pušku. Ajmo. Ja mislim da sad neće se pojavljuju. Mislim, nadam se da neće.
pošto vozimo ovo i lako mogu da nas jebu. Bukvalno mogu da nam ono, dođu susret i bam. Šta, ja vozim ovo sporo ko... Pogledajte ovo. Ovo ide 2 na sat, bre, čoveče. Inači, senoci, imate, da znate, danas samo vas važi, znači petak, danas sam vaši samo WXP dobijate, to jest onih RP poena i pare dobijate. Misije kad radite kod onog Simeon se valjda zove, znači samo kod njega, ova misija nije kod njega, kod njega je ono kad kradete kola. Znači, te misije danas dobijate veći RP bonus da je Rockstar. Joj, pogledaj koliko mi imamo da putujemo do tamo. Joj, sunce ti, nema veze, šta se radi? Posao je posao, tako. Tako da možete i vi slobodno, znači danas samo iskoristite to tih RP bonusa i pare kod onog Simeona, pa posle imate, kažem vam, kod Martina, pa kod Trevora i posle ne znam kod koga još imate ti RP bonus. To sam vidio na Rockstar stranici, tako da, eto, možete da odigrate. I to je to, mislim, ono, mi dalje vozimo ovaj kamionče, ovo kamionče. Ajmo sad, idemo. Begaj bi sputa, ou, dali smo gaz, koliko idemo? 80, dobro je. Znaš što imamo bele rukavice? Yeah. To je to. Znači, pobili smo one balas, joj, trebao sam da skrenem ovdje. Čekaj, sorry. Nisam ni gledao put, iskreno, kažem. Ajde, op, dobro je. Sad, ovaj dok krene, ajde sad. A sad ne znam ni šta prevozim, iskreno, da vam kažem. Ide, gdje mi ovo sad vozimo, iskreno? Gdje sad ovo mi vozimo? Čoveč, imamo još 500 metra, nema mnogo, ali ne znam gdje vozimo mi ovo. Da li mi je ovaj kamion da vozim bukvalno po ovom putu, znači ovo je strašno dobro. Evo ga, stižemo. Još stoji nešto metra, ekstra, stižemo. I da vidimo koju ćemo sad sljedeću misiju da odradimo. Ajmo sad, parkiramo se, možda uđemo mi ovdje? A? Može, ekstra, parkiraj se. Opa, misija? Šta kaže? Pased! Misija pased. To je to. I koliko smo dobili? 10.000. Znači, za ovo smo dobili 10.000. To je, ovo je, ne znam kod koga, ovo je kod Martina. Ovo je kod Martina misija i dobili smo 10.000. A zamislite, RP dobili bi 20.000. Znači, to je ekstra. Znači, to je baš ekstra. Znači, kod Martina je sutra ili prekosutra, tako da znate. I dobit ćete te bonus RP. Tako da idemo sada na novu, idemo random neku misiju. I sad koja nam padne. Sad ćemo da vidimo kod koga je ovo. Evo kao što vidite, evo pala mi misija i senovci kod ovog Simeona. I vidite piše dva puta RP i dva puta cash. Znači to je bonus što daju danas. Evo da idemo, sad idemo op, idemo play. To je to. Ne znam da sam igrao ovu misiju. Ili nismo ovu misiju. Nismo ovu misiju, idemo da krademo auto, valjda nas ovi neće sad napasti. Neće, dobro je. Sad krademo kola, a koja je kola? Gdje imamo, ovdje nam označena, ova, ali tako, jeste. To su ova kola, imamo još jedna tamo. A ne, niko me ne juri, što je dobro. Pazite, niko me ne juri. Ekstra. Beži mi s puta, beži bre. Evo je policija. Tačno sam znao. Mora se sakrijemo sad. Samo mora se sakrijemo negde. Joj, gdje se sakrijem sad? Joj, samo ne budu susret da mi dođu slučajno. Idem gore po ovim putevima. Gore ih manje ima kao. Pa ćemo da vidimo sad. Ajde sad da skrenemo. U stvari neću nigde skrećem. Gdje da skrećem sad? Joj, ne, brate mili. Joj, ovi se okreću. Ne. Oj, imam u susret još jedan. Joj, beži u planine, u brda. To je to. Vaj nas ovdje neće skontati, ja? Joj, gledaj za koliko da nas vide ovi. Ajde, ne stani više, čoveče! Hvala Bogu više. Evo su dole, gledaj! Ste me čekali, jeli? Pa niste me dočekali, nažalost. Tako da idemo sad, ostavimo ovaj auto. I morat ćemo još jedan posle. Znači, još jedan auto poslije moramo da ukrademo. Jao, što će ovo da bude gadno. Koliko imamo? Kilometar i 45. Ponovno ćemo se useremo, Beži mi! Idem te, sunce ti još. 59.900 i nešto, da, znači, malo nam fali do 60.000 i senovci. Znači, hvala vam puno od srca, znači, od srca vam hvala.
ne mogu da verujem. Stvarno veliku podršku mi pružate i hvala vam, hvala vam, hvala vam na tome. Znači, ne mogu da vam se zahvalim toliko koliko vi meni dajete tu podršku. Znači, stvarno ste ekstra. Ajmo sad, da ostavimo ovaj auto i idemo po sljedeći. Ja, op, ajde. A ovaj Simeon, kod njega samo kradete automobile, ništa drugo. On samo od automobila živi. Ima ovu radiju i samo krademo za njega. Ali dobro, nema veze. Čekajte sad, dajte su mi neka kola, alo. Moram da odem da tu krade neka druga. Stari! Ko vozi, o muško? O muško, žensko? A, muško. Aj, beži napad. A ne! Gle, ukrali smo ovdje gdje policija. Da li me zezaš, brate mili? Lado smo ukrali ovdje gdje policija. O, bože. Još sad kad uzim ona druga kola, još tamo će da me jure policija. Pa ja ne znam šta je ovo. Ja ne mogu da se oslobodim od policije. Znači, još jedan auto nam ostao da ga ukrademo i to je to, jel' tako? Aaaa, za čas ćemo to da odradimo. Begaj, up! Znači, ukrademo još ovaj auto i sad ćemo da vidimo i senjaci kad ukrademo ovaj auto, koliko ćemo, to jest kad pređemo u misiju, koliko ćemo dobijemo RP. Znači, ono, ima da bude, mislim, bruka. Au, ukrademo ovaj auto. Ovo je dobar auto. Ovo je, mislim, brz, to ste da kažem. Ajde. A se čuje ovaj. Nisam ni vidio kako se peše zove ovaj auto. Ovo, Banshee onaj. A nije. Nije. Ajmo sad. E, a, pa da, opet zvezdice. Opet zvezdice. A mi ćemo sad idemo malo u grad. Pa te baš u njihov susret, čoveče. A oni se baš sad tu kao pojavili. Ma da, šio mi ga džuro. E, probat ću da dovedem Simeonu jedna čitava kola. Ona nisu bila čitava, a ova će, mislim, da budu čitava kola. I ona su, mislim, bila čitava. Ne mogu setiti sad. Ali ova, poredite, nigde o grebotina, nema ništa. Ja rekao da o grebotina nije. Čekaj. Joj, ne. Jedno su oni tamo ispred mene. Skreći ovdje. I joj, jedno su još jedni tamo. Ajde, ne stani više, čoveče. Evo ga, hvalim te Bože. Konačno smo uspjeli da im pobegnemo. I evo, stižemo ovamo. Op, to je to. Ajde sad, gasat. Sad smo slobodni ljudi. Da ne kružimo sad ovdje. Može da ovdje suđe, da, može. Ajde. Dobre. E, sada ga parkiramo. E, to je to. Nismo ga nigde očukali, što je ekstra. I evo, misija pase, to ponovo. Evo ga Simeon, to je taj Simeon. Gledaj ga, ćelavko. Da, kapiram. Da, okej, brate, daj ti meni pare i RP. Meni to treba. Ajde, imamo, koliko smo sad dobili? Pazite sad ovo. Sad ćemo imamo. 15. I koliko smo dobili? 22.000, pogledajte, 22.000. I pogledaj ovo, dve se napunile linije. Tri skoro, ne znam ni ja. Ste vidjeli koliko smo para dobili? Bukvalno sada je oti 22.000 i 4.253 RP smo dobili. 22.320. Bukvalno i senoci ovako sad možete da budžite levele. Znači samo danas vam važi. Tako da... potrudite se da danas odigrate GTA, znači kad odgledate ovaj moj klip, uđite odmah, igrate večeras, ovaj, dobijete RP poene. I eto, kao što vidite, još malo, znači igraću da stignem, makar koliko mogu večeras da stignem do nekog levela. Pa ću onda poslije igram od Martina, onog kad budu kod njega bonus RP i sve tako ukrug. Tako da, to je bilo to i senoci, hvala vam što ste pogledali ovaj klip do kraja, ako jeste. I to je bilo to, mi se vidimo u sljedećem klipu. Do tada jedan veliki pozdrav.